acting. Ljudi, ukoliko vam je izašao stream u recommended ili vam je stiglo obavještenje, znači, lajkujte ljudi stream. Lajkujte! Lajkujte ljudi stream za 3, 2, 1, bacite svi like, idemo na brzak. 20, 20. Ček, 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 stani, na ulicama svuda su žandari, dosadno je, ali mogu vani. Prolaze mi dani. Ček, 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 stani, na ulicama svuda su žandari. Dosadno je, ali ne mogu vani. U karantinu sporo prolaze mi dani. Kako je ljudi kad imate koronu? Zajedam se. Šta ima ljudi, šta radite? Lajkujte stream. Dobrodošli ljudi na novi live stream. Danas ćemo malo da chillamo, možemo da idemo na Omegle, možemo šta god vi budete hteli. Tako da lajkujte stream. Ono što mi je izašlo u recommended je nešto... Sim je prankovo Golden Intro, da vidim šta je to, to mi je malo pre izašlo u recommended ovaj klip. Ne znam šta mi je to on prankovo juče, znači juče kad sam bio malo ljudi popio, ne znam šta mi je on to prankovo. Tako da ajde vidim samo šta je to. Kako me prankovo? A ja juče cringe-ovo ljudi, a sjećam se svega. Cringe sam juče ljudi bio opasan cringe. Kaže pijandor na spavanje. Znači ljudi juče sam bio opasan cringe, iskreno. Ne škripi Stevane sa mrtvom stolicom. Stevane! Ne škripi sa stolicom, čuje se sve na streamu, ja mikrofon od 3 eura imam. Nisam ugasio stream, to je prank. Pogledajte vi kako sam ja ljudi juče izgledao. Mislim, mene nije blam, to je juče bila velika sprnja. Volit će mi kulic. Bilo je juče ljudi baš sprnja, iskreno. Vidio me. Sam ugasio stream? Ja sjebo se. Jebote, laptop mrtvi. Čuti, čuti. A on udarao moj laptop 3000 eura. Enter. Ali nije me on nigde prankovo ljudi, mi smo mislili da je ovdje ugašen. Ne, već još bolje. Misliš? Svi su pisali ripovo, ono, lajkite stream. Mali! Go home, kaže. Ovom liku je rekao go home. A ljudi, nije me nigde prankovo. Ja još htio da sačuvam ljudi, znači zajedno da reagujemo. Kaže Simi pranka Golinta, šta je ovo Epic Games? Stižu mi obaveštenja za Fortnite. Šta je Fortnite? Kako se isključuje to jebalet? To je Stevano Fortnite. Ljudi, stigao sam kući kao što možete vidjeti. Znači, kod kuće sam sad i jebi ga. Tako da, snimilo se. Daily Upload se nastavlja, ljudi. Da li pratite Daily Upload, napišite, evo, kad uđete na Golinito kanal. Klipovi, brate, koliko su iskidali. A imamo još klipova iz Turske, ima još baš dosta klipova. Ovaj klip ljudi opasno iskidao, znači ja 85.000 ima, objavio sam pre 7-8 sati. Evo, kažu ljudi, aj kockanje. Pa, ne kockam ja još. Hoćete ljudi ome TV? To možemo da... Nije te prankom. Stvarno pokonu svima na ovoj podršci. Aj, vidit ćemo, hvala na podršci. Uglavnom ljudi, eto, recite mi, da li bi vam bilo zanimljivo da slušam Nunijeve pesmu? Znam da je Nuni izbacio pesmu, ali ja nisam poslušao pesmu uopšte, bukvalno i u Srbiji, u trendingu, tako da jeste li vi slušali ovu pesmu? Nuni je stvarno jako dobar lik, video sam na Instagramu da je objavio pesmu, ali nisam slušao pesmu, tako da hoću da mu poslušam pesmu, da vidim kakva je iskreno, onako do srži iskrena reakcija. Zato što znam kakvi su jastrebovi bili buraz, znači na Gamescom, Golinito Gamescom, na tom festivalu. A ja nisam snimao tad na Gamescomu, neš jače. Nemam. To je bilo pre 2019. Uglavnom, tad su svi tu Nunijevu pesmu Jastrebovi, znači na ovom ovdje Gamesconu koji vidite. A ovaj lik. Ovaj lik! Uglavnom, tu na Gamesconu su svi igrali bukvalno ovako Jastrebovi, bukvalno je brutalno to što je Nuni bio odradio sa tom pesmom, tako da sad ćemo da vidimo. Stvarno nisam poslušao, ne bih lagao, uopšte nisam slušao pesmu. Ne sviđa mi se kod YouTube-a što se ne vidi broj dislajkova, ni ja sebi ne vidim broj dislajkova. Ali evo mi ostavimo like. Da vidimo, u trendingu je, brat, da vidimo. Da, vratio sam se Leon iz Mora, snimio se brutalan content. Kristijan. Šta hoćeš, Stevane? Invictus Leon ti je na live-u. Pa dobro, sam ja njegov fan.
Kaže, nek te sljedan ti nalavi, čao. A on odgovara na poruku. Idemo ljudi, kako se zove, da... Ne, seri, moj brat se gembla na plaži. Na plaži, pečan na plaži. Ja ovaj kanal ću uspjeti vjerovatno da vratim iz mrtvih. Verujem, znači evo 100 ljudi ima, ja sam prezadovoljan. Zašto ovaj kanal je ljudi bio potpuno ripao. Sad će da se comebacka ovaj kanal na 1000 ljudi. Gdje se pijanica? Nemojte mi to pisati. Što bi rekao Mihajlo Madić, jel vidite ovu ruku ovdje? Jel vidite bre ovu ruku? Ona će da napravi velike probleme. Znači... A Mihajlo i ja imamo isto iste debljine ruke. I jebi ga. I jebi ga, kaže. Šta je naš ovdje? Neke hrane. Hrane. Pokaži Stevana, sad će doći Stevan. Još malo, kasnije. Na 200 lajkova dolazi Stevan. All in. Ti kući došao, da ljudi. Ali snimili smo puno klipova, bez brige, nastavlja se daily. All in je ljudi nešto u kocki, nije ovo valjda kockarska pesma. Samo se nadam da je. Evo ljudi, ako nas bude bilo jedno 300 na streamu, spoilovat ću samo vama šta sutra izlazi. Pokazat ću vam deo videa. I više ne znam šta da radim, ove noći sve mi daj, tvoje srce sada daj mi. Meni je žao što Vanimi više ne radi onaj kontest, kako je on sravao ranije sve redom. Mihajlo ispio Nunija, ne zeli. Ova noć sad nema kraj, ja i ti kasni sati, to je pa kao i raj, ovo veće bih da pamim. Kako je bio jak Vanimi, brate, koliko mi je žao što sad više ne snima, hej jebi ga. Ljudi, da šerujem na story da sam live. Ajmo. Ljudi, live sam, aj vidjet ćemo da li sam live. Pišite kao pozdrav za story, poz Instagram srce. Instagram. Ali on ga ovdje baš lepo peva. Ritam udara. Aj vidjet ćemo. Na ona mi je srce ukrala. A vidio ovo kvalitet 300, pa nisam ja platio 3000 evra internet da bude kvalitet 300 litara. Ajmo ljudi, kako se zove. Ljudi, uključio sam live na Goldie Live kanalu, vraćamo taj kanal u život, tako da, evo ljudi se lagano okupljaju. Ljudi, dođite, swipe upujte, lajkujte stream, ukucajte Goldie Y live, pomozite brato da come backa moj kanal, pošto daily na Goldie Live kanalu baš grmi. Ljudi, uključio sam live. A ja glas kod kido 3 godine. YouTube, youtube.com/goldielive. Znate na koga zvuči, brate? Na Sašu Kovačevića malo, jel? Temperatura, diže se bura. Ne krenđuj Goldie. Ali sam ja platio internet da me jebe. Upload opasan, a ovo je loše. Puj jebo led. Ne znam što je ovako. Ne mogu da verujem, brate. Steven, jel ti radi dobro internet? A meni stream dobro radi, a neće Nuni da se učita. Nisi više u Turskoj. Nisam, ljudi, pa vratio sam se danas zapravo. Ali bit će klipova daily ko da sam u Turskoj još 3 godine. Tako da znate, snimili smo i Simara ja dosta klipova. I jebi ga, ne može da se reaguje. O šta je ovo, brate? Mrtvi internet, a Stevane? Jel ti radi? Jel ti radi internet? A dobro sam rekao, brate, pesma je kao Saša Kovačević, realno. Nemojte mi pisati da sam pijanica, jebam. Ali, što sam se sad iznervirao. Speed, idemo ljudi, speed. A, Goldenito, drogiraš se. Speed test, idemo ljudi da speed testujemo internet. On me jebe. Neće ljudi da radi normalno internet. Simi, kod svoje kuće ljudi, gdje bi bio? Kaže, gdje je Simi? Ajde, brzo, mrtvi internet da testiramo, brate. Ne, ne vjerujem što se dešava. Sad će ping 300, A1 Srbija. Pa bolje da umrem nego da imam A1 internet. Znate zašto ljudi? Hoću da vam kažem, ali nemojte mi sprdati u komentarima ako vam sad nešto iskreno kažem. Ljudi, moram da... Vidi ping! Au, ja streamam ping 200.
Znači, ljudi, iskreno ću nešto da vam kažem, ali nemojte da me sprdate. To što hoću da vam kažem jeste da imam dug u SBB-u da platim, internet treba da platim 100 evra. Tako da nemojte me sprdati za to, ali kako se zove... Ping ti je velik, zašto ja... Ping je 166, jeba. Update-am Fortnite. A vidite ovo, buraz, upload je opasan. Upload je stvarno opasan. Upload je fin. Šta ti radiš, Stevane? Sad ću ti polomiti kompjuter. On update-a Fortnite, odmah da si ugasio. 5 sekundi, 4, 3, 2, 1, jesi završio? Strašno, brate, šta lik radi. Update-a mrtvu igricu, a ja pokušavam da streamam. E, sad mora normalno da radi. A vidi kako sad radi, to je bilo do Stevana, ljudi, ne mogu da verujem. Ajmo, ljudi, još malo lajkujte stream pa ćete vidjeti Stevana posle 3 godine. On smršao, ljudi, ima 20 kila sad. Opasne ribe nu nima, znaš? I više ne znam šta da radim, onda kada nema te. Tvoje tijelo samo daj mi, ja više ne znam gdje. A ne znam, ljudi, ne znam kako to da objasnim. A nas gledaju uglavnom klinci. I sad, oni vole nešto na foru onako da bude catchy, da upadne u glavu. Meni ovo ne upada u glavu, brate, nekako... A sad će da kažu ljudi, sereš ko foka grlica. Ovo je kao neka balada, brate, ne znam kako to da objasnim. Sad kao ti hejtuješ. Ali nekako neće da mi upadne u mozak pesma, ne znam. Ja više ne znam gdje, ti i ja kad smo sami, želim da ne svane, ovo veće ću da pamtim. Opasna riba. Ma punje se pare, jer ritam kreće, ritam udara. Šta ti s glasom Goldie, brate moj lepi? Odličan sam. Kaže, ali ima malo pregleda realno, brate, što ima malo buras, pa... Uff, 200.000 za dan. A dobro, mislim, on je to dosta najavljivo, brate, valjda će izgrmeti. Nije nešto što bi ja slušao svaki dan, zato što ne volim ovakvu vrstu pesama, ljudi. Znači, ljudi, svim ja kad smo malo popili, znate šta smo mi pustili? Znate šta smo mi vrištali, buraz? Ovo pustimo. Mi smo, najbolja stvar kod našeg putovanja je bio naš privatan koncert. Malo smo popili ječma, to nismo streamali niti snimali. Pustimo ovu pesmu. Cijelu noć se upijala i vukla. O, kako gleda neko vučica vuka. I slušaj sad. A ne mogu, strajski da biti. Pijem. Napravi cijel žuv. E tako, ja bi slušao Nunijevu pesmu da je uradio neki tu malo ciganku. Ali ovako, brate, balade mi se nešto ne slušaju, zato što sam sad više onako neki chill mood ovo on hajvećem. Tako da, ljudi, hoćete da idemo na Omegle, ajmo na 300 lajkova i Stevana ću da pokažem. Stevan ima 30 kila, ljudi, kako se zove. Ez. Tako da pesma je dobra, ali nije nešto što bi ja konkretno slušao. Šta se pio sokić od jabuke? Hana, nemoj me sprdati. Ja se juče ušiko. Ali ja nikad nisam pio vino, ljudi. Ja sam se juče napio ko je gledao stream, zato što nikad nisam pio vino. A meni Simi, ajde, uzima još. On još. Rez, brate, like stream. Ajde ćemo. Gde si Rez? Uskoro editaš nešto. Goldenito pijan. Je li neko klipovao tako? Pijan. Goldenito pijan u live-u sa Simi. A vidi mi, brate, ko imbecil neki. Evo, ljudi, 300 lajkova, Stevan dolazi. A ide da sere, u stvari. Ovo je najsmješnije. Evo, ovo je Try Not To Laugh, može ljudi. Ovo sam vidio da je neko klipao, ovo mi je jako smješno. Evo, ovo mi je jako smješno. Ovo mi je jedino što sam bio smješan jučer. Gdje sad da streamam? Oni će nas ubiti iz recepcije. Lajkujte stream, ne sjari! Meni je ovo bilo jako smješno kad sam vidio, brate. Tako da idemo sad na Ome TV. Jel hoćete Omegle ili ne? Da ili ne, pišite mi. Čekaj, koja mi je scena za mrtvi Omegle? Ovo je scena za Omegle. Ome.ome.ome.tv. Stevan me je ljudi banovo, mislim on je banovo kako se zove moj Ome. Sun sve znaš, šta brate? Šta brate? Ovo ćemo kako se zove da isključimo, jel hoćete na Omegle ili nećete? Ome.tv. Refrešamo, reload. Lajkite stream, idemo na 400 lajkova.
Znači ljudi, ako bude neki lud stream ovo ono, možda se i baci neki, neko pivo, a vi ćemo. Nešto baš fino, tako da eto. Ja nemam ovo megle cenzura. Hoćete ljudi da vidite Stevana? Ajde, dođi Stevo, ja bolet. Dođi da vide ljudi da imaš 30 kila. Ljudi, Stevan se smršao. Uključi noise suppression. Vidite ljudi, Stevan nije više debel. Ala, vidite klasu. Šta radiš? Pokazuje da mu je bušna majica. Nekako mi je kamera koji iz Dunava, a kad je bio full screen, bila jako. Nemoj cringe-ovati. Sad na Omegleu, nemoj da budeš ti. Svi će me skipovati. Ne, nemoj da budeš ti, svi će me skipovati. A neće. Da, hoće. Ljudi, jel vi mislite da će me svi skipovati? Moramo naći devojku sad na Omegleu. Samo da namislim za Ome TV scenu nešto. Nešto. Ome TV, mouse pad. Aha, znači ovako, stavljam i menjam ovo. To je to. Idemo ljudi da nađem. Ćao, kuliraju svi. Gde si, Krki? Ne. Ovo, ok, evamo tu. Šta si gubio ovaj kidara? Ne znam na koga misliš, brate, ja sam dete isti. Kako ne bi smršao 24x7 igra Fortnite? I jebi ga. Kako si lepa. Šta, čekaj. Ja sam tvoj... Šta? Ajde, dopuni rečenicu. A što? Što je ASMR, hoćeš ja da šapućem, a? Opušta me. Hoćemo zajedno da šapućemo, mislim da je to baš lijepo. Hoćemo šapućati. Šupno. Lepo. Ne znam da li te čujem. Ne znam da li te čujem. Začepi, evo kemo. Jebo kemo, izvini. Stevane, ja ne verujem, zbog tebe me je skipala. Ljudi, na 500 lajkova bijem Stevana. Koja riba me skipovala? Izađe, vrati. Ne mogu da verujem ko me skipovala. Evo neki gaseri. Nemoj više da si mi uleteo, riba od 30 godina me skipovala. Šta hoćeš? Ajde, evo ti. Ajde, šta hoćeš? Dođi sad. Kako me lepo da je neka skipovala. Ajde, ja nisam vidio na facu. Dođi sad ovde, stani i pokaži šta si htjela. Ajde. Dođi vamo, ja ću ga ljudi dovući. Ako neće da dođi. Daj, nemoj me zajebavati. Dođi vamo, pokaži sad šta si teo. Jebo mamu, kaže. Evo ovdje event list. Hvala Aki na 1 euro. Ajde ćemo. Znači ljudi, na 400 lajkova bijem s tebama. Nemoj da me skipuješ, devojko. Devojko? Ovo je neke dede od 30 godina. Izbacuj to iz sobe, baš je Stevan slomio opet. Nismaraj me! Šta si htjela da pričaš? Ajde reci sad. Ništa. Nismaraj. Onda nemoj više da si progovorio. Evo ga, Bucko. Gde si, Bucko? Bucko. Ja te pratim i na TikTok i na YouTube, brat. Ali ja sam TikToker, a nemam YouTube kanal, brat. Ne znaje. Nidjeri, i ovo. Misliš da ja imam YouTube kanal, brate, znaš da ga nisam koristio nekoliko godina već. Kaj, šta si za nje gledao? Sad će da kaže, a brate, gledao sam kako ti i Stevan jedete će vape. Hoćeš to reći? Ne, ali mogu da screenshotam. Kako se zoveš? Nikola? Nikolina? Ne, ja nisam muško, ja sam žensko. Pa rekao sam Nikola ili Nikolina, muško ili žensko? Kaže, ovo je Stevanov rođak. Ja se zovem Iva. Drago mi je, evo, screenshotuj. Stevane, ne verujem ko me je skipao zbog tebe. Uživaj, Iva, vidimo se. Ja sam pitao muško ili žensko. Znači, ne mogu da verujem Stevane ko me je skipao. A lepo devojka priča još ASMR, zbog tebe skip. Strašno, ne mogu da verujem. Baš si sisica malo. Jako si mi iznervirao sad. Opasno. Idemo ljudi na 400 lajkova. Znači, nemoj da si progovorio više. Samo upropaštavaš. Ovo ima bolji setup od mene. Ne sjeri, des. Niđe. On ima bolji zvuk od mene, brate. Dobro ti mikrofon. Ne si live? Aha. Na Trovo ili na YouTube? Na YouTube. Znaš kako mi se zove kanal? Niko ne zna kako se zove taj kanal. A bio sam već pa. Big Brain Time. A dobro, Buraz, ne kanal na kom snim, nego na kom streamam. Ne znaš svakako. Znam. Niđe. Lajkujte stream, ljudi ima na 500 lajka. Ozmijem, kako zove? Si mi dobar. E, si mi dobar. Aj, baci neki freestyle, znaš nešto da otpevaš? Da otpevaš. Baci neki beat. Ovo je se blamira. Čemu krenči?
Znaš da freestyleš? Izgledaš mi kao lik koji baca freestyle. Opasno. Ne. Ajde ti jedan vers pa ja. Prednija, ajde. Jesi bio ovaj sa Simom tamo u Turskoj? Kao jel si bio, a gledao si klipove da sam bio. Objasnio si. Čuo sam, ali... Evo, neki freestyle beat, rap. Hoćeš repati? Aj ti prvo, brat. Pa nismo se tako dogovorili. Skipao sam ga, brat. Šta sluša, Bub zagoreli, jel? Ćao, kako ste? Evo, Gaser, vidi ga. Gde si? Čki. Nema ništa jače. Gde si, brate, u pećini? Što ti je taj blic u očima? U parku, brate, evo sa kamerom. Nikaj. Pozdravi, koje si godište? 2009. Kako? Si 2009. godište, brate moja. Nikaj. Ne, 2007. Snimi vlog okolo, šta ima u pećini toj desi? Aj, brate. Sad ćemo vidjeti. Nisam u pećini, u parku sam. Aj, snimi okolo pećinu, da vidimo. To je isto. Ajde. U parku sam, kakva pećina, brate moj. Ajde, vidimo pećinu. Pozdravi, cure. Evo, pozdravljaj vas, Goldenito. Nićari. Review cure, kako se zove i koliko ima godina. Ja, retor post. Lafa Anđela, 16 godina. Gotičarka, 16 godina. Gotičarka! Neće se snimaju, beže. Pa ti ih snimi. Ludak, majke. Ko me je skipao zbog Stejana? Kakav je mali Stejan? Ba što ne smara? Znači od sad kad streamam nećeš imati pravo da uđeš u moju sobu. Htjela da se ubaci nešto kaže. Ću. Ajde ćemo. Godinito, ne serim. RGB rasvita. A vidiš što se ova sakrila u šupu kad me je vidjela? Drugarica. Što si se sakrila? Ne mogu da verujem. Sakrila se, brate. Vratili ste se, gdje smo? Da, vratio sam se kući, brate. Vratio sam se kući. Lajkite stream, ljudi, idemo na 500 lajkova. Vratili smo se kući i jebi ga. Vidi ga, brat. Bacam ruže. Bilo bi dobro da pustim neku muziku, ali vidjet ćemo. Ne možemo sad. Dajmo, šta se ovdje još dešava na Megleu. Koji ljudi državu da stavim, pomozite mi, brto. Da vidim šta bi mogo da stavim, koju državu. Što su ovi naopako snimaju ljudi? Ja moram ovako da okrenem glavu. Ćao, devojke, kako ste? Puj, jebem ti led. Strašno, ja ne verujem. Oni namjerno skipuju kad vide da sam ja muđao. Strašno. Godinito propao dosadno. A Stevan me ljudi zajeba, ona riba. Pričali bi do sad 20 minuta, ono će... Kristijane. Imaš se... Ne veruj ti kako ribu sam skipao. Ovo je sad isto opet kriv, Stevan. No ni šmari više. Ćao. Kako ste? Ja odgovaram na poruku. Ne znaju srpski da pričaju, a piše Srbija. Da. Da, obojica smo ljudi u Novom Sadu, šta vam nije jasno. Lajkite stream do 500 lajkova. Ljudi, Stevan će me zameniti... Christian Goldenito. A? A, kaže. Gdje kad? Jesi snimio neki daily vlogove turski tipa 15-20 minuta? Pa brate, snimim uvek od 10 do 15 minuta vlog, tako da... Nema problema. Nema problema. Vi ga ovaj dada. Napravo. Ćao. Moho! Ohoho, srećan Božić. Nemojte da mi skipujete. Ja sam onaj TikToker. Ali kako oni nemaju mikrofon? Preko mikrotalas ne se čujemo. Puh. Očaj, ljudi moji. Evo ga, gdje si, brate? Kako ste, ljudi? On se dere. Čujem se ko bubanj potok. Ali drugarica će da ozebe. Ozebe? Kaže za tebe, ozebe. Ona se skučala ko miš.
A, su glasni, burac, šta je ovo? Ja izašao iz OMTA zbog njih, brate. Sve čekajte, vidite ponovo. Kako su glasni, juju. Aj, Stano, ne dođi da me zameniš 10 minuta, 5 minuta sam. Da Kenja. Ne, da Kenja, moram ispred da izađem. A? Moram ispred da izađem. Šta gledate? Ja, ne, Goldenito. Ćao, čao, brate. Znači, Stevane, dođi da te naučim. Ovo ovde je klik koji da pomera... Da vratim napred, ja znam, koristim već to 10 godina. Kaka si ti debil. Ovo ti je klik s kojim stavljaš ovu scenu. Aha. 10 godina imaš 8 godina. Znači, ovo klikneš i stavljaš cenzuru ovu. U redu. I moraš uvijek da staviš cenzuru i onda ako je nešto okej, okay, onda skineš cenzuru, važi? Sad će, znači, ljudi doći za 3 minuta. Dobinić. Sad će ljudi doći za 3 minuta. A što moram te slušati? Stop the cat! Alo! Neći! Čekaj, treba vam mi slušalice. Izvam kao govno, nema veze. Alo, pozdrav. Kao pozdrav. O jebate, ove slušalice. Kako neko može da priča na ove slušalice? Jebala ih ove slušalice. O, izgledam ko, ne znam. Ne znam. Alo. Pozdrav, pozdrav. E, kaj se zdjela? Kaj zdjelaš? Kaj zdjelaš? Tako. Najce. Čemu? Ali ide gas. Očeš li se nekad? Biće. Au, šta? Ajde, oće neko normalan da me, ono, da me nađe. By the way, pozdrav, pozdrav. Jesi ti ona tiktokerka? FPA, nije. Čemu FPA? Šta ovo deca snimaju, brate, Jorgan? Ne znam. Ovo. Na spavanje! Alo, na spavanje! Kid... Evo mu ga... Brat! Samo on ispečen. Ne, znao ga nič. Ajde da se nađemo s teo. A vidi ljudi, ljudi ulaze na stream kako je Stevan. Alo! Evo ga! Smuvaj, smuvaj, smuvaj! Isi ti Dejan Dražić. Nemoj skipat, molim. Neću skipati, ne moraš da se brineš. Reci. Reci. Stevan, popularni u godinu, tako nešto. Šta se hajpaš, ko Dejan Dražić, šta ti je? By the way, streamujem. Mislim, ne streamujem ja, ali live je. Da li se ne blamiraš sad? Iskreno, lajkujte stream, ljudi. Ja mislim da si se sad izblamirala malo. Ne, ne, ne. Koji si godište? Koji si godište? Ja, 10 godina. Pa dobro, koji ideš sad razred? Ja u peti. Mora sam skip. Sorry. 10. godište, jebote, može da mi jede z glave. Mislim, ja njoj. Ja njoj. Alo, jesi gaser? Jesi ti gaser? Iskreno. Jesam. Veram. A jel ti to brat? Jel ti to brat, pare? Sestra. Ne vezu, najlaganiji si. Ja mislim, ovo je peder, jebote. Da, vidi kako ti se godi. Ne serim, ne serim, ne serim, brate, ne serim. Oh my god! Brate, hvali Steva, brate! Pozdrav, brate. Čekaj, ko je to? Ko je to? A ovaj nema kameru, neće. Alo, druže, kaj izdjelaju ove ljudi? Ovi snima grudi, i to još deda snima grudi. Me sprda neko? Me sprda neko? Alo, vidi bao, šta radiš? Goldenito, brate! Pomaga! Pomogaj! Ćao. O čemu ovo breskvica u pozadini će dobiti mi copyright? Neće. Ste ovo još nekad Fort? Ko još igrao Fortnite u 2021? Imagine play Fortnite in 2021. Pozdrav, brate, kaj izdjelaš? Ćao. Ćao, šta radiš, brate moj? Čemu?
E, brate, jesi ti gaser, iskreno, od 1 do 10, koji si gaser? Koji si gaser? Brate, ja vidiš najkude. Da, vidim, brate, svaka čast. Iskreno, ljudi, lajkati stream za ovog gasera. Bože, sačuvaj, jebem ti maj, krva uda. Čemu skit? Alo. Ne šeri. Ovo je priča kineski. Pozdrav, čemu? Neću da promenim državu. Ne šeri, pogled ovo. Alo. Šta ova deca radi? E, deca, neri. Lamo pri 10 minuta update s FM. Reci za dis. Ne, čemu reklamiranje? Kaj će ovo reklamiranje? E, brate, šta radiš? Evo, niži ti. Evo, streamujem. Trenutno te gleda 300 ljudi na YouTube-u. Jesi zadovoljen? Jesam. Je ti mnogo drago, je ti drago, baš. Da, daj mi kanal. Goldie Live. Šta? Goldie Live. Možeš kako me bojim kuća na tvoje live? Čemu? Pozdrav. Pozdrav. Koliko imate godina? Koje ste godište? 14. Svaka čast. Gdje je Goldenito? Sere, gdje si brate? Čemu Dejan Ražić? Ćao brate. Ćao brate. Šta zdelaš? Šta zdelaš? Zdelaš. On kao Dejan Ražić, jeste ga videli kako se hajpo. Kad je čuo, kad sam rekao kaj zdjelaš. Kožiš, što izgledam ko mrtvak, druže? Šta mi ova kosa, nisam se kupo 10 dan. 10 dan. Kupo sam se pre par dan. Prije par dan. Gde si gaseru? Gde si lepi? Lepi. Ko je taj ovaj? Ko je taj? Kenja, treba to. Ser u WC-u. Jesi live? Da. Trenutno te gleda 300 ljudi. 300 ljudi te gleda na YouTube-u. Seri. Svina, izdra nas ješa pa jeva. Ide pa panić. Jel neko razume ovo dvojice? Samo ovo devike, ne. Ne. Alo, šta ovo dete radi? Dete. Pozdrav, brate, šta radiš? Čemu? Brda sam. Ćao. Jel imaš 13 godina? Imam 12. Vidi se. Jao. Pušiš cigare. Pušiš cigare, ono, čemu? Pušiš cigare, o čemu pričamo? Svenja, koji si godiš? 09. Nema šanse, rakam. E? Šta radi ovaj lik jebate si mladim? Sa ovaj priči sa dubokim glasom. Kako ono radi? Kako? O, ne možete da se isforsira. Isforsira? Pričat ću svojim glasom, jebeš? Vidi baca ga, čemu? Nije, samo si treskan. Treskan si postavljica. Alo. Ćao. Ćao. Ovo je za fura neku muslimanku, ne šeće. Čemu, Dejan Dražić? A ja nisam... E? To je nisi Kejva, druže, iz pećine. E, brate, čemu? A ne... Slučajno kliknem državu. Čemu ponavljanje riječi? Eto, gde si X-a? Kao X-a? Šta ova deca radi? Gde si, brate? Gde si, brate? To mačka u tvojim rukama. Rukama. Jeste. Ni seri. Auuu. Omoga. Ja lepa mačka, aj priznam. Aha. E. Mnogo je dobro. Dobro. A ja slučajno skipao, ne vezi, nema ga nisi. Što? Gde si, brate? Nemoj da me skipaš, molim te, brate, nemoj da me skipaš. Šta radiš, brate moj? Ništa, brate, evo trenutno streamujem, gledate 350 ljudi, jesi zadovoljan? Tuta Bugarin vas pozdravio. Neć. Čuješ se? Da. Da. Jel imaš nekog da pozdraviš za live ovako? Da li si nahepan? Imaš li? Koje si godište? Ljudi, sami znate za šta je vreme.
Na spavanje! Neće da spavam, nisi mali peder. Neće, pa 11 je, brate, vreme ti je. Ne šmaraj, kid. Imaš li nekog da pozdraviš za live, iskreno? A brate, nisam ti ja kriv. Evo, ako budeš pogodio za šta ovo služi, dobiješ reklamu. Dobiješ reklamu za Instagram ili bilo šta. A, to ono za kameru, glupo, ne znam. Pa šta je? Ne moš tako da kažeš. Ajde, brate, imaš još minut. Skonti. Možeš tu nametneš onu kameru i onda možeš snimaš pod vodom. Ali skemo sam te, brate, jebik, izvini. Izvini! Najče sam. Alo, ovo djecu nemaju kameru, čemu skemo? Prvi sim je rekao, sad ga ovaj mali kopira 09 godišnji i kaže na spavanje. Brate, ja sve fore koje koristim sam uzao od Kristijana, a Kristijan je uzao fore od Simija. Tako da nisam ja kriv. Nakužiš. Gde si, brate? Gde si, bato? Šta radiš? Koje igricu igraš? Šta pikaš? Trenutno? Da, ako sad. Igrao sam LOL do sad. Šta igraš sem LOL-a? CS. I ništa, brate, više. Oh, okej. Dobro, ne znala ga nisi. Ti šta ti igraš? Igram Minecraft i... Redko kad Fortnite. Znači, ljudi, lajkujte live, trenutno te gleda 350 ljudi, da li si zadovoljan? Jesam, brad. Svaka čast. Imaš li da pozdraviš babu neku? Nemam, brad, imam drugara. Pozdravi ga. Hoću, pozdrav za Dinića. Neće. Ajza. Kajza! A zašto ljudi snimaju podbradak još sa 50 godina? Mišeće. E, brate, šta radiš? Lik sluša kartel. Zakopaj se. Gde se, brate? 39. Ti igraš Fortnite. Brate, nemoj molim te da me skipaš, nemoj molim te da me skipaš. Jel trenutno igraš Fortnite? On me neče. Alo! Alo, bidibao, jel me čuješ? Čujem te, čuti! Stan! On se build fighta! Neće. Debe! Bravo! Ajde, ajde! Moraš da klačaš, moraš da klačaš! Ajde, brate, verujem u tebe! Ajde! Šitaš ih! Bravo! Ajde, spamaj ga jedan, spamaj ga! Bravo, svaka čast! Gdje zbira? Jel igraš Fortnite? Da. Igraš Fortnite? Da. Koliko imaš poena u areni? 4K465. Trenutno streamujem na YouTube-u, gledate 330 ljudi, imaš li nešto da izjaviš? On skipa, usro se da ga neko ne kidnapuje. Da li je realno da ovo Simi shvata cringe kad Goldenito i ovaj mali kaže alo bidiba, a šta fali? Gde si, brate? Evo ga muđa, alo. Sveri muđa. Šta ti je skačeš hetan, druže, ne kontam. Evo, pratim te sad na YouTube-u. Ne seri, gde me pratiš, kako me pratiš? Na Goldiloj. Ne seri. Ozmjeno? Ne znam. Ne seri! Veličan Luka, hvala ti na 10 HRK. Alo. Gdje dobi da nasim, znaš? Ne dobim da je. Evo! E, alo, bidi bolj. Opao sam stolice. Alo. Hvala ti puno na... Dolar i po jebote, ja sam pao. Bata polomio stolicu, ali... Nisam. Nisam imao ovdje da se vrati. Ali hvala ti puno na 1,5 dolara. 7 sekund da vratim ovaj mrtvi djel. Klip. Sad ću sekund. Aje, brate, koji si godin? Ja sam... Ola, ja sve polomio, znaš? Ja sam 2008. Ne seri.
Alo, ide gas. Ej, alo, budi dobro. Jebem ti slušalice, sad moram da skinem. Ljudi, slušajte, prišite svojim likom, ja moram da skinem slušalice, da fiksam stolicu. Aj, ja pratim chat. Aj. Alo, nemoj da nešto, ono. No. Rip stolice, ok. Neće. Da skemaš. Svi pišu rip stolice. Rip. Luka Pajović se smije. Bogdane. Autora prepoznane. Rip. Koji si ti djevo, to znam. Najjač. Ovo je 5 godina. Ljudi! Na spavanje. Treba mi šrafci jer ovo da vratim. Stefan Lajs. Alo. Treba mi šraf ciger. Treba mi šraf ciger, alo. Treba mi šraf ciger, ljudi. Čekaj. Treba mi šraf ciger. Alo. Ko je ove napisao na slučac? Na spavanje? Alo, treba mi šraf ciger, jel ima neko? Alo, ja si hajpo za 1,5 evo i polomio stolicu. A nisam polomio, treba mi samo šraf ciger. Sari, ljudi me prepoznaju, Mr. Kimi. A ko si ti? Ma ja sam Bogdan. Niko nije čuo za tebe, ja je znao, ja nisam. Evo ga, našao sam deo, ali mi treba šraf ciger. Treba mi šraf ciger. Si mi na aparatu. E, alo, bidi bol. Ništa, ostavit ću Kristijanu ovo ovdje. Reći ću tati da donese posle šraf cigera pa da fiksao. Nišeri, brat je još donirao, ali neću sad drugi deo da polovim. Ali hvala ti puno. Ma idi novu kupit. Hvala ti puno, veličan Luka, brate, hvala ti puno. Hvala ti puno, brate. Meni pozdravim drugara. Ide gaz, hvala ti puno na još 10 hrka. Kaže, ma idi novu kupit. A nova druže 200 evra, znaš? Ali treba mi samo šraf ciger. Kristijan će, ljudi, ja sam rip posle ovog, ne znam. A mislim, nisam rip, nego samo mi treba šraf ciger. Valjda će Kristijan to skužit. Valjda me neće ubit. Ubit. Charlie Football Live, a? Tako nešto. Ljudi, klipajte ovo, moram da postanem famous posle ovoga. Famous. Stevo, volim te, yes homo. Čemu? Nije ti donirao 50.000 evra. Pa brate, ja sam makar zahvalan, kužiš, ja sam zahvalan. Da mu je neko donirao 50 evra, razbio bi monitor, neće. Pa brate, nek neko donira, slobodno, neće. Ništa, brate, aj čujemo se, idem dalje. Ajde, pozdravim drugara samo za kraj. Ajde, pozdravi ga. Ajde, pozdrav za Adriana Millera. Svaka čast. Ajde. Ne, šeri! Alo. Slušajte. Čujem Kristijana, sad će da uđe u sobu, jel... Ajde, nek mi neko kaže šta da mu kažem. Alo. Nešto prokišnjava. Ljudi, napišite mi u chatu šta da kažem Kristijanu sad kad uđe u sobu. Si Hrvat ili Srbin? Srbin, ali iz Prnje Gorenje. Tu sam. Tu sam. Ajde, kontaš. Šta da mu kažem? Morate mi ga reći. Ništa, idem ja dalje, pa ono. I, brate, gde si? Brate, šta radiš? Čemu, Dejan Dražić? Dobio sam 100 evra i slomio sam ovo. Slomio sam ovo. Pukla stolica. Znate šta ću mu reći? Reći ću mu... neko je donirao, ja sam se ovako podigao, teo sam da ustanem sa stolice, ovo je palo, ali može da se fiksa šraf cigerom, sad sam video. Kužite? Ali meni piše ovdje, u OBS-u da sam dobio 3.14 USD. Tako da Kristijan može sam da vidi. Sad idemo dalje, ljudi. Gde si, brate? Ne, seri. Au, ti odzvanjaš na maks.
Iskreno i ko hiljadu. Gde si, brate, šta radiš? Ča... Futufu. O, ko what the fuck, nađi se. A on ne deda, moramo da... E, brate, gde si? Stavi taj deo i kada uđe ti polami i pusti pesmu i reci 100 euro donacije. A neće, to je skem. Molim te, bilo ko da donira 100 evra, da imam razlog zašto sam ovo sad uradio. Neće. Please, ono, vratit ću mu. Neće da će vratiti. Ja kao skemer. Please, kao nek neko to. Hvala svima na 600 lajkova. Idemo do 700 i Kristijan onda preuzima. Kura. Ćao. Čemu? Pozdrav, brate. Čemu? Ćao, brate. Au. Wow. Da imam razlog, kaže, haha, ne može da se donira. Pa, može da se donira u deskripciji live-a. Imate donation, to. To. Alo, pozdrav. Pozdrav. Šta radite? Šta radite? O, mnogo zvanje, ne može. Dete, snima jastog. Jastog. Ćao. Ćao, brate. Au. Šta? Vojaž ili breskvice? Breskvice. Voli me kurac. Jennifer. Ćao. A ne mogu da klikćem ovo sranje! Sveno, ponašaj se moja... Normalno, molim te, pa normalno se ponašam. Kaj mi fali? Ćao, brate. Što snimaš armor? Zašto ljudi ne snimaju sebe, ne kontam? Šta ovi ljudi rade od svog života? Gde si, brate? Jebote, kaj djelaju ovi ljudi? Sani. Recimo da si video Hitlera na Omegle. Neće. Ajde! Kristijane! Ja, neko je bio donirao 3 evra, ja sam se ovako... Šta? Ja sam teo da ustajem sa stolice i ovo je puklo. Al vidio sam da li može da se fiksa šrafcigerom. Sjebo si nešto. Nisam šrafcigerom. Sjebo si nešto. Šrafcigerom može da se fiksa. Pogledao sam dole. Ima i šrafta. Kidara mi je sjebala stolicu. Nisam, može da se fiksa. Vidiš, čovjek je donirao 3 evra. Aj sad kamenovanje jedno. Ne! Ajde. Ne! Za 3 evra. Ova stolica nije 3 evra, nego 200 evra. Ali ima da si fiksa, treba mi šrafci. 200 mrtvih evra, nije 3 evra. Ljudi, jel, ovo vredi 3 evra. Objasnite mi. Ali treba šrafciger. Ti si mali šrafciger. Dobio sam 3 evra donaciju. Ti si šrafciger. Ide šraf, ajde, ajde, ja ću to da zavarim. Pa treba mi šrafciger. Gde? Objasni. Evo ovdje treba da se zavar. A što ne izlaze donacije? Brat donirao 25 hrvatskih huna, brate. Huna. Hvala, brate, ne znam koliko je to HRK. Daj da vidim. Hvala, brate, na donaciji. 25 HRK to, evo. A piše ti USD. 333. Hvala, brate, puno. A ću ga ljudi usrati, ovako, ovako ću ga usrati, ovako, ne daj. Ovako, ovako, ga izusiravati. Hvala, hvala brate moj, hvala veličan Luka na donaciji, nisi ti kriv što je Stevan. Ali jel moguće, a jel bi ti tako sjebu i monitor za 1 euro? Znači ljudi, on će mi sjebati život za 7 euro. Nije, tu ti je šraf, tu ti je... De, aj daj mi šraf u ruku. Ajde, ili ću te zašarafiti, ne spremi se. Ajde, pomeri se. Daj mi šraf. Pomeri se. Daj mi šraf. Pomeri se. Ja, bolet. Čekaj, ili sam ga ostavio na stopu. Pa ovdje je bio to. Nemoj. Eto, ljudi, izgubio mi je šraf. Nisam izgubio, i na šta sad, i na šta sad da se oslanjam na... Evo šraf. Eto, sedao sam na šraf. Pa što si mi... Ti gaz! Neću dobit batine, ide gaz. Neću dobit batine, pa što si mi stavio u dupke? Šta mi dupke? Lajkite ljudi stream, idemo na 1000 lajkova. Kaže, spremite za 1000 euro, hajde ćemo. Ljudi, hoćete full screen kako fiksam stolicu? Da ili ne, pišite. Iskreno, ne bi bilo loše da Cabrio... Makar sam dobio... Ne bi bilo loše da Cabrio Porsche... A, Goldenito, ne vidite, ne vidimo te. Pa, nije istina da me ne vidite.
Ko je rekao da me ne vidi? Znaš koliko ljudi je klipalo to? Sad, šta? Sad ćeš biti famous. Ne radi ti full screen. Ne gubi se, Stevane. Radi sve. Sada. A šta ljudi pišu? Da, da. Šta pišete da, da? Da, za da. Za full screen, da li hoće. E, bem, ti mrtvo sranje, ne znam da namestim stolicu. Ja, glup, ko... Ko? Aj, vlogaj! Šta si otišao da igraš Roblox? Dođi sad vama! Vloguj ovo! E, znam si! Vloguj lepo kako nameštam. Evo, makar ćeš dobiti dobre tako preglede. Biš. Čekaj da probamo fiksati nešto. Ovo se smeje moje nesreći. Gde mi je kabel? Nemoj mi nabijati u... Daj mi kabel. Stevane! A, pa da. Daj mi ovu mrtvu sranju. Moj kabel. Lepo, gledaj šta snimaš. Gledam. Pujevo led. A ne znam u koju rupu treba. A, ne znaš u koju rupu? Al treba ti šrafciger! Ne može ovo sranje da se namesti. Si ja po stolicu... Može, treba... Hoćeš da odim po šrafciger? Ma... No. Puj jebem ti stolicu. Ti si elektrotehničar, ne znaš da zavariš stolicu. Šta si rekao? Elektrotehničar ne zna da zavari. Kako veze ima varanje sa elektrotehničarom telekomunikacijama? Pa nema veze. On ne zna ljudi šta priča, jebo život. Vidi, evo, ostavim ovo na pod ovako. Ovo ćeš ti večeras namestiti. Boleće me kurci. Kaže, ti si elektrotehničar, ne znaš da zavariš stolicu. Lupio, prvo što mu palo na pamet. Aj sad za kaznu mi donesi vodu. Neku vodu. Evo, imaš ovde vodu. Ne, tuž, a pljuvo si u tvoj vodu. Po cijel dan pljuješ vodu. Evo, vidi vodu. Ne govori to. Evo, sad ću govori. Nemoj krasti fore. Goldi Nesmana, imaš para, sad si bio u Turskoj, imaš valaj za stolicu. Pa, potrošio sam, ajde da kažemo, sve pare, kako se zove na Tursku, jako puno para je koštalo u Turskoj, tako je ono. Prema taj live vidi šta je napravio, ne zavio. Šta je ljudi Stevan uradio, ajde da pogledamo. A, Goldi na vas je to smorilo, ja to neću da gledam, jebik. Čekaj, šta je ovo, buraz? Šta mi je ovaj Minecraft slika? Aha, ovo treba da uradim. Žensko. Šta je Stevan ljudi uradio, šta je sjebao? Joj, da vidim. Valjda nije ništa strašno. Ajde ćemo da li. A meni baga jebet. Mrtvi komp mi baga. Znaš, zabola. Opera zabola. Da vidimo šta je ljudi Steven sjeba. Pa šta, hajpo se za jedan evo. Jebote, pa nije to Stevane posao. Za jedan evro sjebeš 500 evo. Ne vezi ljudi, ajde pogledamo bar šta je Stevica uradio. Pa onda se vraćamo na Omegle. Kad je sjebao to? Lajkajte stream, idemo na 1000 lajkova. Evo ga, ovdje je sjebao. Au jebote. Au brate. Na 10 koraka. Au. Gdje dobio donacije, znaš? Au. E, alo, bidi bolo. Au. A ne, a ljudi, on nije jebo led. Pa Stevane, ti nisi ovu stol... E, to, znam da sam uzeo neku problem vodu. Evo ljudi, već te to važno. Već je popijena, sipao sam ti novu, ovo iz česma. Ovo je česmovača, nije real voda. Nije real. Zajebavaš. E, to je... A šta ti se desilo? A buraz, ne veruješ šta si uradio, jebo. Šta sam uradio? Pa šta... O, ja si slučajno sprosio. Pa vidi šta si uradio. Si sjebao skroz. Ali ja mislim da si ti to polomio. Da to neće sad teti da se uštapi. Evo, hoće. Sam malo super lepko i sve je fiksno. Mora donacije za stolicu. Hajde vidjećemo. Idemo ljudi na Omegle. Ne mogu da verujem šta je... Kako je... Link u deskripciji. E, cringe, zajebavam se jebati. Ome.tv Ome.tv Studio mod. Studio mod. Nema ljudi još uvijek kako se zove ovog facecama, mora se refreshati facecam, evo tako. Evo ka, sad će biti facecama.
Kaže, ja bi ga možeš i bez te drške sedeti. A poraz, jedna ruka mi ovako visi, a druga je ovdje, razumete? Baš krinđarski je nekako, ali ajde. Neka budi. Idemo ljudi da nađemo devojku. Kako me Stejan zajebu? Prvo onu, a onu devojku više ljudi nemam koji gleda početak live-a. Sad još je ovo. Ajmo ljudi na 1000 lajkova, verujem da možemo, tako da eto. Guldinito! A vidi, brat, drži neke hoklice u ruci. Šta je to, brat? Nemam pojma šta je ovo. Šta je to? Šta je to? Ovo od parfema, brat. Ozmijem, koji je to parfem? Dior, Chanel? Jel tu svidi, brate? Jeste, ono ga kući. Recite ono na spavanje. Na spavanje? Ja rekao. Ajde, GTA 5.5M, ne mogu ljudi 5.5M da igram. Hoćemo ljudi neku drugu državu staviti, pošto sam samo Srbiju stavio, brate, može Bosna, ovo ono. Kako se Stevan prehajpovo i sjebao sve. Idemo ljudi na Bosnu i Hercegovinu, de. Ne vređaj me više, nisam ništa uradio. A de nisi ništa uradio, sjebao sve. Zašto ti skipao lika, zašto... Ne možeš se igrat s nama, mi se ne igramo. Evo ovaj neki RGB sluški. I govorim. Ćela vi. Gde si? Ovo je namješta gaće, evo ti. Vidi. Viš šta radi? Tverka, brat. Au. Si toliki cringer. Vidi šta radi. Morao sam ljudi da skipam, ko zna šta bilik još uradio. Cringeraj. Evo ga ljudi, Milovan Stijović, TikToker. Jo, ne snima se niko. Zvovan. A je li ovo sad muško ili žensko na opačke okrenuto, brate? Da, vratili smo se iz Turske, brate moji, tako da eto, to je istina. Uuu, koji kvalitet kamere, kume. Opasan. A zato mikrofon ko da si ispod bunara, brate. Baš dobar kvalitet kamere. Pa ne znam šta je reći, ovo je do slušalice, ali do telefona, nemam pojma. Da, moraš da staviš u grkljan taj mikrofon da bi se dobro čulo, brate. Jel da, ide radimo. A ne da gutaš, ali... Hoćeš plazme! Ćuti ste vam, šta je? Šta je? Šta je to, donat? Voda? Brate, ko će brže da eksira? Čuj, eksira, ja bi umro za 2 litre. Znam ja da podignem. Ne se. Ne znaš. Koja ti je to kamera, brate moji? Pogledajte kakav on kvalitet ima. Od telefona, brate. Koji telefon? iPhone X, KX Max? Nije, brate. Samsung Galaxy S10 plus 1 terabajt memorije. A koji flexer? 1 terabajt memorije. Brate, baš previše flexaš ono u zadnje vreme. 1 terabajt memorije. Nisam te prepoznao. Druže, ovaj iPhone ima 64 GB, ja svaki dan praznim i punim, ono, jedva se snašao ja. Jebi ga. Ti to imaš autofokus na prednjoj kameri, objasnio je Samsung neke stvari, nije loš telefon, iskreno. Opasan je Samsung, ali ne bi ga koristio. Ne bi ga koristio. Pa bolji iPhone, od uvek bio i bit će, za influencere. Ja sam TikToker. TikToker? Tako da, brate, iPhone je iPhone. Ej, jebi ga sad. Idemo ljudi dalje. Kad sam ja streamu gledalo mi 350 ljudi. Pa ja kad sam došao gledalo 400. Ovo devojka mi je skipovala, ne razumijem zašto. Zašto sam brata upsao nešto. Goldenito. A što si mi je skipovala? Zato što vjerovatno streamaš, a ne želim da bude nigdje. Pa kao... A jeste, ja bi u streamu sigurno reklamirao plazmu, ono. Free reklam. Dobro. Ako imaš drugi telefon, ukucaj Goldenito, nema nigde ničega. Ja nisam streamer. Imaš youtubere koji streamuju, imaš youtubere koji snimaju klipove. Mislim, neki radi jedno i drugo, ali ja ne. Ja samo snimam klipove, evo mogu ti pokazati. Šta sam ja? Znam, gledala sam tvoje videe, ali... Šta si gledala, ko će pojesti više ćevapa? Najjače. Ne. Što si gledala novija? Puj jebole, neće da priča devojka sa mnom. Skipala me dva put, uplašila se da nije na streamu. A lepa devojka, stvarno.
Ej, ja bi ga. Ćao, drugarice, kako ste? Ćao, što ste tako iz bunara zvuk? Slabije vas čujem. Ćao, čao. Kome je važno? Ćao, ja sam Jana i ona je Jana. Ja sam Muđa. Dokad si live? Ba ne znam ljudi, chillamo već jedan sat, hvala na brutalnoj podrši, 6600 ljudi je prošlo kroz stream, što je stvarno nevjerovatno. Ali sad nema ništa zanimljivo na omegljivu, tako da nije zanimljivo uopšte. Bilo zanimljivo što si sjebao stolicu, ali nije dobro baš. Pa nisam! Dobro, namestit ćeš je kako budeš znao. Aha. Stevan je ljudi u proteklih, sad ću nešto da mi ispričam, Stevan je u proteklih ljudi 20 dana pokvario moj mikrofon od 200 evra i ovu stolicu, znači Stevanu ne treba ništa da date zato što ne zna da čuva stvari i sve sjebe, znači ja ovo i sad mi je sjebao. Ko me zove na mrtvi Viber? Kako sam što mi? Gordinito! Ćao, brate! Brat moj! Može slika! Brate, slikaj se, zajebam se. Sekund, sekund, brat mili. E, brate, mili, kontao sam da te... Da nije... Šta si kontao? Šta si kontao, brate? Kontao sam da nije neko stavio ovako preko... Ma nije, to sam ja. Stevan mi sjeba, Stevan mi sjeba stolicu, brate moj. Hvala! Ti imaš ovaj live? E, live sam, reci, Kristina. Ovaj, pa imao sam ovo potrebno. Reci. Zove me sestra, čekaj. Upaljena je kamera. Pa ne vidim te. Kako me ne vidiš? Ovo je pozvica. Aj, požuri, streamam. Zove me ljudi, sestra. Alo. Čekaj, video. Evo vidim te. Hoće jedan nešto da pričam sa tobom. Ajde, ajde, evo, live sam. Ćao. Ćao, kaže. Legenda, snajki. Stvarno? E, meni je drago zbog tebe. Šta radiš, gde si? Streamujem, aj požuri, Kristina. Ajde, mi smetat, vidimo se. Ajde, brate, uživaj. Lajkite, ljudi, stream, idemo na 1000 lajkova. Idemo, ljudi, dalje da vidimo. U, kako lepe oči. Ne seri, aj, ju skipo! Desi, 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 brate. Sad te vidim. Evo, ja streamujem trenutno. Vidiš, tu sam ja. Jel prepoznaješ ovo lice? Pozdrav za brata, pozdrav za brata. Aha, puši na gilu. To je najmlađi fan, ljudi moji. Isto je u klub. Moj najmlađi fan. Reci mu ćao, on je tvoj veliki fan. Ćao, ćao. Čemu ne gleda nije mene? Brate, zato što pričam trenutno sa sestrom. Ima, gledaj ni to. Nema ništa, brate, šta ima kod tebe? Bro, što si o farbu ispod očiju? Ko, brate, ja? Da. Su to podošnjaci? Nisam, brate, nisam o farbam, brate, ispred očiju, nisam spavao dugo, brate. Jesu podošnjaci, brate, malo prije sam se gledao. Ne seri. Ne seri da su ti to podošnjaci. Izvini, brate, jesu to stvarno podošnjaci? Jesu, brate. Koliko godina imaš, brate moji? Ha? Koliko godina? 16, brate. Sa 16 godina, burazer, ovakve podošnjake. 16, brate, 16. Brate, spave malo više, ljubite, brate. Ja bi ga, brate. Koliko nisi spao, 3 godine? Što znači spavam, brate, što znači? 3 godine nisi spao. A, brate, spavaš, ono, brate, ono. Meni ga žao. Okej, brate. Kaže, lik izgleda kod ima 7 godina, a glas kao 20. Može pozdrav, brate. Pozdrav, brate. Znaš šta je ovo? Znaš šta je ovo? Hvala, brate. Ovo nije spozdrav. Šta je to, brate? Ti kažeš gledao klip, a ne znaš klip. Ne razumem. Pa ne znam, gledao sam kako ste jeli, brate, malo pre. Kaže, možda ima neki problem sa krvnim sudovima, nemoj da ga sprdaš. Ne sprdam, brate, jel ti imaš nekih problema sa tim ili samo nisi spavao dugo? Brate, ne znam da li imam problema iskreno, otkud znam, brate. Mislim, iskreno, to je dosta. Ne znam, nisam, brate, gledao. To je dosta velik podošnjak, tako da, brate, ono, razumeš.
Nadam se da je sve okej. Okay. Jebi ga, brate. Jebi ga. Jeste, brate. Hvala, brate moj. Ajde, uživaj, brate. Pitam. Uživaj mi, uživaj mi. E, ali, brate, opasni lik, opasne podušnjake ima. Opasne podušnjake. I ova devojka me opet skipa bez razloga. A jako lepa devojka. Sad će da uzme telefon i da me skipuje. Dakle si? Banja Luka. Iz Banja Luke? E, bio sam, znaš šta je BTF? Balkan Tube Fest Festival. Youtuberski. Bio sam u Banja Luci. Jeo sam Banja Lučki ćevape, opasni su. Ali to smo bili samo jedna, znaš koliko mi je žao što nema tih youtuberskih festivala, mnogo volim Bosnu. Sad će da me escape, ja ću plakati. Nemoj. Koje si godište? Ovo peto. Peto, ja sam 2003. Tu smo negdje. Kad ćemo se vidjeti? Najjače. Hoćeš mi dati Instagram tvoj? A evo, klik će. Dobro je, daće Instagram. A ti je dala fake profil, jel? Nije fake profil. I kako u Banja Luci? Hoćete vi ići sad u školu zbog covida? Da. Normalno. A dobro, ja svakako neću u školu. Mrzim me nešto. Jebi ga. Jel treba maska da se nosi napolju? Razumeš? Na ulici. Na ulici! A fejkuješ, pa to ne treba ni u Srbiji. Treba. Ma ne... Ne u zatvorenoj prostoriji, nego napolju. Pa treba napolju. Jel? I smaraju te ako ne nosiš na plus 47. Pa ne baš. Ali skoro. Imaš gornju i donju protezu ili samo gornju? Ja sam nosio i gornju i donju. I iskrivili mi se zubi ponovo. Provali. A meni žuti zubi. Tako da, bukvalno... Jako velika fora kod toga što moraš kasnije da nosiš još 2 godine one neke plastike i sranja. To je baš loše. Koliko dugo nosiš? 3 mjeseca. 3 mjeseca. A koliko još treba da nosiš? Baš slatko pričaš, majke mi. Najveće. Koliko još treba da nosiš? Godinu. I 0% imaš na Instagramu. 0 objava. Što to? A, kao najlepše devojke nemaju postove na Instagramu. Tako nam. Bože. Ne znam, glupo mi je. Stidljiva devojka, ljudi, jebi ga, skipovala me. Stidljiva devojka iz Banja Luke, tako da eto. Skipovala me, no, postidela se. Pa vidjet ćemo. Kuda nito? Jesi ti Lazić i Ćofi? Lazić. Znaš ko je Lazić? Izgledaš kao Lazić. Išao u osnovnu sa mnom. A jes, išao u... Zabojište. Boga, ko ti kažem? On je nekada youtuber bio, brate, isto izgledaš ko on s naočarama. Znaš ko je Lazić? Joj, brate. Ljudi, je liči na Lazića ovaj brazer, da ili ne? Pišite u komentarima. Opasno ličenje. Imamo neke ovaj ti linija. Tih nekih linija. Nema, brate, kod mene ništa, evo, užio se malo. Pa, neka grmljavina grmi, brate. Ma, grmi, no, sjeva. Grmi sjeva i nevreme se sprijem. Odakle si ti? Bosna. Koji grad? Ja sam iz NSA, iz Srbije. Iz Srbije? Još malo da 800 lekova. A, brat, samo ću ti, brate, neće ni da kaže kako se zove. Kako se zove? E, alo, što si dereš? A što su ovi ljudi okrenuti na opačke? Ili sam ja glup, ili su oni okrenuti na... Joj, što menjaš snimaj, brat moj. Diesel, ceo Starling, diesel. Uvijek, Dax. Lajkajte stream, ljudi. Gasit ćemo stream još malo, blizu 1000 lajkova smo, hvala puno svima na podršci. Tako da, eto. Viš što ovaj majmun radi. Puje. Nećemo, ljudi, sad Bosna i da stavimo malo croati u fazon, nisam u Hrvatsku išao nikako. Tako da, eto, ajmo na Hrvatsku. Ovo je u golfu, bukvalno, brat, u golfu. Kod je nije to, da se veri. Ti neki no-lifer, brat,
u mraku umire. Jel umireš, brate? Ne, brže, ona... No, alo, goldenica su našla. Alo, da se... Jel umireš, brate, u mraku? No life-aš, opasno. Šta igraš, brate? Roblox fazon? Minecraft? Ne, druže, bukval sam na Discordu, igram roleplay sa njim. Ozbiljno igraš roleplay, ja sam streamao ranije roleplay, ali to mi je propalo nekako. Pa jebi ga. I jebi ga! Dešava se. Uživaj mi, brate, pa se čujemo. O, ja mislim ovo žensko, ovaj lik. Ono muško snima nas, isi. Strašni ljudi. Bukvalno muškarci misle da su žene. E, crvenokosa, kako je? Crvenokosa. Evo pa. Šta daješ? Evo ništa, sedim sa drugaricom, stvaramo se ti. Stvarno, u kafiću? Ne, sedimo u školskom. U školskom, koje si godište? Četvrto, ja sam treći. Odakle si? Mislim iz Srbije. Iz Srbije. Iz Negotina, ti? E, bio sam na Negotinu, YouTubers Night Festival je bio festival YouTubera, kako se zove, pre... Ne njaka testaturu, pre 3 godine je bio festival. Da je 2017. Da, da, 18. ili 19. je bio. A čekaj, sam ja bio u Negotinu, da, u Negotinu sam bio, bilo je baš dobro, baš do jaje. Iz Novog Sada sam ja. Jesi ti Breskvica? Crveno ko sa Breskvica. A kako izgleda drugarica? Jel ona vojaž? Zajebam se. Da vidimo drugaricu, kako izgleda. A, molim ti, uzbilji se. Kao da. Jel, znači drugarica je vojaž, jel? Čekaj, ko je to? Jala brat, stari radio pesma. Ja znam sve na pameti. Yes, bravo. Jel ima nekih youtubera u Negotinu ovo, ono? Slabije. Jesi ti tiktokerka? Snimaš dance-ove 100%? Ne. Svaki dan. I čilujete tako, nećete uzebsti? Uzebsti. Izbacila sam kao 2-3 videa, ali kao ne, ono... Mnogo je kritično bilo. Što je kritično? Pa moraš se blamirati, ja sam debil, pa... Razumeš? To mora tako, mora da bude cringe-a. Pa dobro, to da, ali kao... Pa ne kaže drugarica koju rečenicu. Koju rečenicu? Ajde, kaži nešto. Ma dobra pesma, znaš? Ne. Vozi ja. Daj mi stari radio na uho. Jesi ti Tatjana? Anastasija. Ej, jebi ga. Kaže neko, jel si ti u kizmu? Kaži mi da ću da izađem na YouTube. Nije, ja si usro. Nije. Nećeš izaći na YouTube, nego je live, ali nemoj skipovati, sprdamo se malo. Gledaš 20 ljudi. Lajkujte ljudi, idemo na 1000 lajkova. Ja otkrio sve koliko ima ljudi. A sprdam se malo. Jesi deo Uki izma, Uki Ku, ti je to omiljeno 100%. Au, pa samo to preferiram, sigurno, znači... Iskreno mi je drago. Imaš dečka? Nemam. Kako me nemaš? Najjača fora. Opasan cringe, svi začutali. Aha. Na TikToku ja streamam, gleda 4 čoveka. Tako da nije strašno. Ozbiljno. Kidara došao kući, tako je ljudi, došao sam kući. Ne škripi stolicom. Strašno. Jel hladno? U Negotinu. To je tamo 100.000 km od Srbije. Zajebam se. Nije hladno napolje. E, ali samo nemoj da sediš na betončini, jel zepćeš? Je moguće da to radiš. A ja uključio podno grejanje. Zajebam se. Ne smiješ to da radiš. Je moguće da sediš na betončini? Daj da vidim. Beton. Sada vidiš beton, brate. Zanimljivo. Mislio sam da je klupa. Ona, beton. Ju. Pesma je strike, bukvalno dobit ću copyright strike zbog daj mi da ga srolam. Minut ću te njeg. Eto. Eto bolje. Pusti pesmu Bake praseta, zajebam se.
kad si predoš kuć i jebi ga. Molim te, znači ne. Šta ne? Šta kao ja sam cringe? Ne, hvala ti. Pa moraš, čekaj, ako ćemo ti i ja biti zajedno, ti moraš da znaš ovaj, neke stvari, a to je da... Da ja uvek ću da se eksponiram pred kamerama, tako malo, malo da se debilišem, to moraš da znaš. I ti kad budeš bilo u mojim klipovima i to, isto ćeš i ti morat malo da se debilišeš, da bi nas ljudi voljeli, kao par. Znači, Ana Marija i Kristijan. Koja Ana Marija, majke ti, brate, ne vidim ni jednu ovde. O, ja prekrinđavo, zaboravio i... A, Anastasija, da, crvenokosa, tako je. Anastasija, hvala ljudi. Tako je, hvala ljudi. Izvini, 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 ja zaboravio kako se zoveš, napio sam se, pio vode, 3 litre. Da, vidim. Kaže, planiraš budućnost, tako je ljudi, znači morate unapred direktno da isplanirate sve kako ćete i šta ćete. Znači ljudi, ućemo sad na Google mape da vidimo koliko je Negotin udaljen. Tako da, eto, ajmo. Kao fejkuješ, evo, Google mape. Sad ću da se vidi moja lokacija. A, uvidjela se lokacija. Negotin, znači ljudi, idemo ujutro autobusom za Negotin, tako da, i jebi ga. Pu jebole, pa bolje da umrem nego da idem 400 km. 400 km? Dobro, daleko je od Novog Sada, jes Boga mi daleko. Vi neće da se fokusira, evo fokusiralo se. S tim što je obrnuto, piše 4 sata i 25 minuta. Daleko si. Daleko si, neko ti drugi ima. Dobro, nemate niko. Moje si, jel tako? Ah, kako ne. Eto, drugarica prekrinđovala. A i ti isto. A dobro. Dobro, pazi, to je bar one step, to je bar jedan korak što sam vas nasmeo, bar nešto. Ali ne mogu dolaziti. Teo sam sutra dođem u Negotin, ali ne mogu ipak dolaziti zato što je 350 km, umreću dok dođem do Negotina, tako da eto. Nećeš, opušteno. Misliš? Može da se preživi. Može da se preživi. Pa dobro, došao bi do Negotina, ali da sve vrijeme pričamo, da te gledam. Da te gledam zaljubljeno. Može? O, ja moram da se zakopam. Zaboravit ću ovo da... Zaboravit? Hoću. Pa nisam ja ništa loše rekao. Iskreno rekao. Sad tebi se to ne sviđa. Hoće miri se, druž. Kaže, neži se od krinđa. Ozbiljno. Ko se još zove Kristija? Nemojte ljudi da vređate moje ime. To što ja nisam zapamtio Anastasiju... Šta? Evo, znamo kaj ima. Dobro je. Dobro je. Sam baš je lep. Sam ja lep? I ti isto. I ti isto. Evo, taman svi da me zavrate na Instagram. Au, ja moram da blurujem da se ne vidi. Šalim se, evo ljudi, zapratite. A ona samo se izreklamirala i pobegla. Ne mogu da verujem, ljudi. Ne smijem da govorim da sam na streamu. Možda bi duže pričao. Mislim, pričali smo okej, ali lajkujte stream, ljudi, idemo na 1000 lajkova na ovom streamu. Nadam se da ćemo stići do 1000 lajkova. Čaka, eto. Kaže... Šta je tebi tu krenu moderatu? Najvi ćemo. Kaže, reci you are beautiful. Ne zove. Ne zove. Gold, stavi ćebe na stolicu da neki ljudi ne misle da si streamer. Boli će nego. Možeš napraviti meetup u Hrvatskoj? Pa ne pravim ja meetup, evo radio sam ranije. Ne pravim više meetup, evo tako dobro. Da vidim Gold i te to važu. To je ljudi, tetovaža. Boga mi je u ponos, dosta ljudi, hvala svima ljudi na podršci. Nema nikog na Omegle oblati, smorilo ovo, znaš? Lajkajte stream ljudi, idemo do 900 lajkova. Ovo je neki reper, znaš? Idemo ljudi da stavimo na Srbiju. Pošto nismo dugo u Srbiji, bili vjerovatno ima nekih novih zanimljivih ljudi u Srbiji, tako da eto. Radim i tam po kući. Ne seri, da dođu fanovi na kuću da me ubiju. To je bilo dobro, šta mislite? A bro, ti fleksaš satom. Ovo više cringe tetovaže, misliš? Dobro tetovaže, baš prekri... Ćuti, sam ti rekao da začepiš. Ne možda pričaš o streamu. To ako si ti ovdje onda pričao. A vidi, ovo samo neki ćelavi mi izlaze na omegle.
Vidok. A šta si pevao, brate? O, mrtvi Goldenito. A šta si ti, mrtvi gaser? Ne se. Kako je, brate? A šta si pevao? Šta si... Puj jebo led. Ne znam da li je slučajno skipalo ili do čega je. Šta ćeš dalje? Je napuni 18, ostao pijan. Nisam, ljudi, ostao pijan. Ko je rekao da sam pijan? Goldenito, on debil. Jesam, ali. Opao sam debil. Ne, spravo se. Kada došao s mora, brate? E, došao sam s mora, a on gleda klipove. Ja mislio gaser mrzime. Ovaj... Ajde, pička, bato. Ajde, priča. Brat je, došao sam sa mora, verovo ti ili ne, stigo sam u Srbiju sada, ako je u Srbiji 12, pre jedno 5 sati. Pa da, kad si, a kako nisi proverio pasoš, brate, pre nego što si krenuo? A ti sve znaš, gledaš? Ja gledam, ja no life-o klipa. Pa dobro, brate. Pa ja obožavam vlogove da gledam iskreno. A ne, ali ozbiljno, kako nisi proverio? Znaš šta je bilo, brate, nemo sad, čekaj gdje mi je pasuš. Evo, ovo je novi pasuš, ovo je GG. Ovo je pasuš. Ovo je GG, brate. To je real. A znaš šta je bila fora? Kad si kidara, kad si maloletan, znači ja sam prošli pasuš vadio kao maloletan i onda ti pasuš traje 5 godina, brate. A meni je vredio još 2 mjeseca, znači on je bio validan, ali po nekom zakonu koji su nam u agenciji rekli tek dva dana pred put, rekli su ti možeš da uđeš u Tursku i u Evropsku uniju sa pasošom koji je minimum validan 3 ili 6 mjeseci, nisam siguran, ali moj je bio validan 2 mjeseca i kao nećete pustiti u državu. Ja se smorio, brate, šta ću, stavio sam da mi pasoš naprave pod hitnim postupkom da bi mogu ja da odem u Tursku. Da. I onda su mi bukvalno, brate, napravili jako brzo pasoš, tipa za ne znam koliko ono. Ali kao, stvarno, 48 sati i to je to. Da. Nego da sam ja predao zahtjev ovo ono. Tako da, brate, ispoštovala država, najvisim. A što je Čale na tetovažu, kaže? Čale na tetovažu? Ma Čale pametan čovjek, on zna za te fore još od davnina. To postojalo pre 100 godina. Ja mislim. Ali dobra je fora, iskreno. Izbledat će ovo za nedelju dana, a opet zanimljiv klip ovo ono. A da, izgleda. Da je samo Burazer bio, ja mislim da bi on, brate, poverovao stevicama. Jebi ga, ne streamuješ? Da, na drugom kanalu, niko ne zna za taj kanal. Blondi live. A, u krv, kako znaš? Kako znaš? A, brate, poradim ja tebe i svijemi. Stvarno, brate, hvala ti. Šta imaš koliko, koje si, neće ništa ti. Ništa, brate. Godište, da pogodim, a? Da. Koje ljudi on godište, ajde vidimo. Vidjet ćemo, brate, ko, kako se zove, ko bude pogodio, ko bude najbliži. Nemoj ti da kažeš, Buraz, čekaj. Neću reći, opušta. Evo, ja ću da razmislim koje si godište. Mislim, no, pazi, to što gledaš nas youtubere ne mora da znači ni da se mlađi ni stari, gledaju i mlađi i stari, tako da mi to ništa ne pomaže. Outfit, klasik, isto mi ne pomaže. Faca, onako kao ubica neki. Ubica. Najviše ljudi je napisalo da si 2004-2003. Respekt, što bi rekao si. 2004. Četvrto, eto, pozdrav za, ko je pogodio? Slavoljub Pavlović, aj već. Slavoljub je pogodio da si 2004. Sad, znaš da će svi sad pisati 2004. Evo, kažu ljudi da si 0.15. Lajkite stream, ljudi, idemo na 1000 lajkova. Uprijeći, brate, jesam. Završit ću, ljudi, sad još malo stream. Tako da, eto, sutra klip u 13.00, ovaj klip od danas je ljudi toliko pokidao da ja ne mogu da verujem. 100.000 ima već za, koliko, 8 sati, 10 sati. Prezadovoljan sam, brate, ne znam da li znaš, ali snimam svaki dan daily ovo ono, i onda bukvalno... Znam, brate, gledam, kažem ti sve, brate. Da. Tako da je... Samo smor bilo, pa su ti ovaj... Jel ti važila ta karta avionska, ako si kasnije pričati? E pa brate, nije važila, ja sam morao novu avionsku kartu za Tursku da kupim i dao sam još 300, verovo ti ili ne, 300 evra. Tako da sam ja malo bez para otišao u Tursku, ali ajde bože moj. Znaš, otišao je taj avion, tako da jebi ga. Da. A ja sam mislio to preko agencije, a ona ne vraća pare. Ma da, preko agencije neće da vrate pare, brate. Tako da sam ja mnogo para dao na oputovanje, ali sam s druge strane snimio dobre videe. Tako da, brate, ja sam zadovoljen. Razumeš? Da.
Uživaj mi, brate, odo, završavam stream, spavam i se malo. Hvala ti, brate, što si bio na streamu. Vidimo se, pozdrav. Ćao, čao, brate. To je to, ljudi, vidimo se u nekom... Aj, vidimo se, vidimo. Nećemo se vidjeti nikad. Vidimo se, ljudi, u nekom narednom streamu. A, bro, ne vidiš se, crn ti ekran. Nisam znao, ljudi, da mi je crn ekran. Hvala vam što ste odgledali ovaj stream. Idite, ljudi, pokidajte na Goldenito kanalu. Pokidajte, ljudi, ovaj klip ko nije gledao, evo ovdje u chatu. 100.000 pregleda, u real time u 99.8 hiljada ima, pošto YouTube ne učitava. Sutra, 13.00, novi klip. Streamat ću, ne znam kad, lajkujte ovaj stream da krenemo se što više streamova. Dajte mi predloge, šta bi mogu da streamam? Aj, napišite mi sad za kraj streama. Minecraft! Začepiste oni. Začepiste oni. Šta bi ljudi mogao da streamu, znači šta je zanimljivo za streamanje, pišite mi iskreno. Tako da, sam sebi lajkao, mora jebi ga. Pratite već 5 godina, super. Pišite ljudi, znači šta bi bilo zanimljivo da streamam, ali onako iskreno. Pošto ja ne znam, Ark, Minecraft, ne cringeajte, neću igrice da streamam, znači mislim da je omegle, ovo ono, mislim da je to okej. Raiduj neko, koga da raidam, brat? A nemam ja toliko ljudi da raidam nekog. Nisam toliko jak raider. Nunijeva pjesma, slušali smo, slušali smo. Brate, omegle realno. Dobro ljudi, to je to u suštini. Hvala vam što ste bili ovdje na StreamXoidu. Upoznajem devojke, ne razumijem. Brawl Stars, prekrinđalo si, purple. Brawl Stars, brate mi. Opijenje se svime, to je najjači stream. Kocka. Vidjet ćemo da li će biti kocke nekad. U budućnosti, možda i bude. Samo kad bude ovo jači kanal. Da vidimo jesmo dobili nešto subscribera, ljudi moji. Dobio si pare danas. Da vidimo ljudi, kakve pare, 0 euro. Da vidimo ljudi, smo dobili, znači evo ljudi, dobili smo neke fine subscribere, 45.687, a imao sam, pa dobio sam oko 70-ak, tako da raste ovaj kanal, Goldi na spavanje, to je bilo to ljudi, nadam se da vam se svidio ovaj stream, uključite obaveštenje pored subscribe, zašto što imamo, ako želite, to je to, ljubim vas brate, vidimo se u nekom narednom streamu. Možda sutra, možda ne znam kad. Ćao, čao ljudi, uživajte mi, ljubim vas brate, čao, čao. Ja po kod baba 7 godina kažem čao, čao. Ćao, čao ljudi, čao, čao. Tražit ćemo Simio reakciju na Stevanovo lominje stalice. Cringe. Aj, čao, brate.